Komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija u Zrenjaninu završilo je radove na 27 priključaka na vodovodnu mrežu za Rome i druge marginalizovane grupe, a koji su još projekti u toku, reći će nam Eleonora Horvat, koja nam se javlja uživo iz Zrenjanina. Eleonora, kaži nam koji su projekti trenutno aktuelni u Zrenjaninu. U javno-komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija više projekata je trenutno aktuelno. Mi se trenutno nalazimo upravo kod crpne stanice Centar, gde su izvedeni radovi na unapređenju rada. Više o samim projektima reći će nam Siniša Gaj, rukovodio službe informisanja i poslovnih komunikacija. Dobar dan. Dobar dan. Rekli ste više projekata je u toku i u pravu ste, radi se, da kažemo, punom parom, a sve to zahvaljujući dobroj saradnji koju naše preduzeće Vodovod i kanalizacija ima sa osnivačom, odnosno gradom Zrenjaninom i gradonačelnikom grada, koji obezbeđuju značajna materijalna sredstva kako za unapređenje kanalizacione mreže, tako i vodovodne mreže u gradu i naseljenim mestima. Trenutno se izvode radovi u Lemiru, nastavku izgradnje kanalizacione mreže, buši se pet bunara u pet naseljenih mesta koji pripadaju gradu Zrenjaninu, što će u svakom slučaju doprineti boljem kvalitetu života u tim sredinama. Rekli ste, nalazi se u crpnoj stanici i ovde je grad Zrenjanin uložio 25 miliona za ugradnju aparat, odnosno ovog uređaja koji odstranjuje komunalni otpad iz gradske kanalizacione mreže. Nažalost, 90% slučajeva kvarova kanalizacionih pumpi i zagušenja u kanalizacionoj mreži je posledica upravo komunalnog otpada koji, zahvaljujući neodgovornim pojedincima koji ubacuju taj komunalni otpad u kanalizacionu i atmosfersku kanalizacionu mrežu, dospeva u sistem i dovodi do zagušenja mreža i izlivanja vode. Štetu ima i preduzeće, ali i građani ukoliko zbog izlivanja dođe do, da kažemo, oštećenja njihove imovine. U sklopu ove automatske rešetke nalazi se i presa koja presuje i odstranjuje u kontejner koji je predviđen za to taj komunalni otpad, tako na taj način se smanjuje mogućnost kvarova, zagušenja, ali eliminišu se i neprijatni mirisi iz kanalizacionog sistema. Neki projekti su upravo i završeni, neki su rađeni u saradnji sa drugim institucijama. Tako je, drugi vid saradnje koji imamo sa gradskom upravom jeste upravo to zajedničko apliciranje kod viših institucija, odnosno pokrajinskih i republičkih, da bi se obezbedila određena materijalna sredstva za izvođenje određenih radova. Mogu da kažem da smo preko Kancelarije za upravljanje javnih ulaganja na taj način obezbedili 25 miliona dinara za unapređenje vodovodne mreže u gradu Zrenjaninu koji predviđa izgradnju 17 mernih mesta i zamenu vodovodne mreže koja je stara 50 i više godina u 4 gradska naselja u Maloj Americi, centru, delu naselja Šumice i Karađorđevom parku, tako da ćemo na taj način u značajnoj meri unaprediti sistem vodosnabdevanja. Mogu i da najavim da će vrlo brzo početi radovi na zameni kompletne vodovodne mreže na Karađorđevom trgu i delu Šumice, u ukupnoj dužini negde oko 6,5 kilometara. Takođe, nedavno su završeni radovi na zameni kompletne vodovodne mreže u naselju Ruže Šuma, gde je pokrajina obezbedila 40 miliona dinara preostala sredstva od 20,6 miliona grad Zrenjanin. Nedavno su gradonačelnik Simo Salapura i direktor vodovodi kanalizacije Zrenjanin Predrag Bodiroga potpisali ugovor sa Generalnim sekretarijatom Vlade Republike Srbije u okviru projekta smanjenja ranjivosti Roma i drugih marginalizovanih grupa izazvane posljedicama COVID-19, gde su obezbeđena sredstva za izgradnju 27 priključaka na vodovodnu mrežu i šahtova za smeštaj vodomera i ti radovi su završeni protekle nedelje, tako da 18 domaćinstava iz marginalizovanih grupa iz Jankovog mosta i 9 domaćinstava iz Zrenjanina, ulicama Mlekara i prvi i drugi red, su dobili priključke na vodovodnu mrežu. Posebno je zadovoljstvo kada učestvujemo u ovakvim projektima, jer na taj način doprinosimo boljem i kvalitetnijem životu pripadnicima marginalizovanih grupa. Hvala puno na ovim informacijama. Čuli ste, u vodovodu i kanalizacijama se trude da svakim danom poboljšavaju svoje usluge kako bi građani bili zadovoljni.